Dobar dan, ja sam Dejan Stanković, a vi se nalazite na kanalu Hairstyle Stanković, dakle, koji se bavi rešavanjem problema sa kockanjem. Nažalost, sve veći broj ljudi je, da kažem, na ovaj ili na onaj način u kandžama kocke. Sve veći broj ljudi živi taj život koji je opterećen kockanjem, jer da li neki član porodice kocka, pa automatski vi indirektno ste u tom sistemu ili neko od vas trenutno ima problem, nebitno je. Znači, na jednu osobu koja kocka dolazi sigurno pet osoba koje trpe posledice, dakle, tog neumerenog kockanja. E sada, ja hoću da vam govorim, dakle, u ovom klipu o zabludama koje imate i koje vam štete. A štete vam na način što vi uz pomoć njih kupujete vreme do eventualnog rešavanja problema sa kockanjem i u toj kupovini vremena stradate, ne samo finansijski. Ja znam da je taj finansijski aspekt ono prvi i najvažniji za vas, međutim, strada se sve više na fizičkom planu, zdravstveno, dakle, gde dolazi do ozbiljnih nekih zdravstvenih problema zbog stresa. Stres dolazi uglavnom zbog dugovanja, zbog toga što ne spavate noćima, zbog toga što brinete 24 časa, gde je otišao, sa kim je sada, da li će nam reći neki novi dug, a šta ako ponovo počne kocka i tako dalje, tako dalje. Znači, imate gomilo pitanja koje su jednostavno vrlo opravdana, ali sebi plasirate te odgovore koji često apsolutno nisu tačni i koji vam odmažu. Dakle, prva zabluda, idemo na top 3, to je: zašto se vi ne zalažete za zabranu kockarnica, jer kada bi se ukinule kockarnice, ne bi bilo kockanje. Znači, to je potpuna neistina i potpuno je netačno. Vi znate neke zemlje gde su probali da problem sa kockanjem rešavaju na te neke radikalne načine, međutim, nigde to nije urodilo plodom. Samo se jedno kockanje prebaci na nivo nekog drugog. Dakle, iz legalnih varijanti vi odete u ilegalne. I često je mnogo strašnije i opasnije da ste u tim ilegalnim tokovima. Danas, u eri živimo, dakle, interneta, vama je sa druge strane sve dostupno. A sa treće strane, može da se kocka čovjek sa čovekom, mogu da igraju karte, mogu svašta. Znači, na taj način se ne rešava problem, kao što vam ja govorim godinama unazad, da se zabranama, ličnim, osobnim zabranama ne rešava problem sa kockanjem. Znači, druga zabluda, dolazimo do nje. Ako mi njega zatvorimo, ako mi njega pratimo, ako mi njemu oduzmemo telefon, mi smo onda rešili problem. To je netačno. Vi ste samo odložili propast. Znači, ono što bi vam se desilo za mesec dana, desit će vam se za 6 meseci. Ono što bi vam se desilo za 6, desit će vam se za godinu i pol. Znači, ništa vi rešili niste. To je potpuna zabluda. Vi možete da smirite na dan, na nedelju dana, na mesec dana, na 3 meseca. I šta onda kada se vrati u neke svakodnevne okolnosti, kada ponovo krene da radi svoj posao, kada ponovo dobije telefon jednog dana, ili vi mislite da će tako da se oženi bez telefona i da živi i da... Mislim, jednostavno, to ne ide tako i vi sami to znate. Treća zabluda je zabluda: njega su navukli drugovi, loše društvo je njega odvuklo u kocku. To je netačno. To je netačno. U ovom trenutku je za neke roditelje i vaš sin loše društvo. I oni kada savjetuju svog sina, možda kažu nemoj da se družiš sa njim, on kocka, vraćali su mu dugovanje i tako dalje. Sa druge strane, ono što morate da znate ili u vašem interesu, to je da postoji predispozicija za kockanje. I ko će aktivirati tu predispoziciju, to je potpuno nebitno.
Nekada, da, u pravu ste, nekada je društvo aktivira, jeste. Ali nekada aktiviraju reklame. Nekada aktivira i neki član porodice koji je ispričao neku priču o dobitku ili već kako god. Dakle, ta predispozicija postoji i ona će se aktivirati u današnje vreme dostupnosti kocke. Razumete, sad ko će aktivirati, za vas je to potpuno nebitno. Ponavljam, da li će to biti sa TV reklame, da li će to biti sa radija, sa bilo kog medija, drugog, trećeg, ili iz društva, ili iz okoline, ili jednostavno samo sebe će to aktivirati. To je nebitno. Bitno je šta da radite, da dovedete tu predispoziciju na nivo da se ne ispoljava i to se rešava isključivo znanjem. I evo sada sam se setio četvrta koju često čujemo od strane roditelja, a to je njega su kamatari navukli na kocku, oni mu samo daju pare i uzimaju od njega i tako dalje. Vidite koliko god je to bolno i neprijatno da se čuje, kamatari ne jure vašeg sina. On juri kamatare. I ne da ih juri, znate kako to izgleda? Izgleda tako da ih moli, dajte mi, dajte mi. A oni da bi tvrdili pazar, oni kažu, pa nemam sada, ali molim te, daj mi. Evo, platit ću više, častit ću, doneću, ranije, kasnije, kako god. Znači, mole, preklinju da im se daje novac. Oni su ti, nažalost, koji jure i juri taj impuls u njima koji ne znaju da iskontrolišu. I pod naletom tog impulsa oni takođe mogu da zavuku i vama ruku u džep i da uzmu novac. Mogu da uzmu, ako nemaju novac, neku dragocenosti, neke vrednosti, zlato neko, šta god, i da to otuđe da prodaju. Kad prodaju, uopšte nije važno koliko je to. Da li je to ispod cene, samo daj odmah. Sada i odmah novac. Znate, te četiri zablude su vam jako važne, o kojima sam sada govorio, da jednostavno ne kupujete vreme i ne gubite vreme, jer u jednom trenutku vi, članovi porodice, počinjete da se ponašate identično kako se ponašaju i ljudi koji su u problemu sa kockanjem. Identično. Možda vam to nije jasno. Evo, vaš sin kaže ovako, samo još jednom da odigram, pa možda ću da dobijem. A vi kažete, još jednom da mu vratimo dug, pa možda će da prestane. Razumete? Onda on kaže, samo još sada da mi vrate dug i kad mi budu vratili, neću više nikada. Onda vi kažete, ok, ajde da mu vratimo još jednom dug, pa onda je rekao da neće više nikada. Da imate identičnu filozofiju, samo vaša filozofija se odnosi na prestanak kockanja, a njegova na dalje kockanje. Znači, u osnovi i u suštini su različite. Model je identičan. Znači, nemojte da očekujete od njega da on prestane da kocka ako nema resursa za to. Razumete? I on od vas možda ne bi očekivao da mu vratite dugove, da zna da vi nemate resurse. Ali on zna bolje od vas koji su vaši resursi. Znate, u jednom trenutku zna koliko vi imate para, koliko imate imovine, koliko to vredi i za koliko može se proda. Šta je ono što vi možda treba da nasledite od nekoga pa ide ka njemu. A koliko možete da uzmete kredit u bankama? Ako ne znate, pitajte njega. On će vam reći tačno u kojoj banci, koliko, šta, kompletnu konstrukciju. I da, ako ste uplašeni, treba da budete uplašeni. Jer to što se nalazi u glavi osobe koje u problemu sa kockanjem, to su takve konstrukcije do kojih vi možda nećete od ovog trenutka u narednih godinu dana da dođete. Evo, ja vas pozdravim ovom prilikom. Molim vas da zapratite ovaj kanal ako hoćete, ako vam nešto koristi. I jako mi je važno da pozdravim jednog momka iz Hrvatske, znači on ko je, znači uzeo video edukaciju
i rekao je, ne mogu da verujem kako ovo radi, evo prvi put se desilo da dva dana nisam ušao u kockarnicu, znači ovo radi. Pratimo, znači, narednih dana šta će se desiti. A koliko se godina, ja mislim nekih 5-6 godina ta videoedukacija prodaje, zaista niko nije imao negativan komentar, svi su imali, ne mogu da verujem, ovo zaista radi i ovo je okej. Ali ponavljam, ona isključivo važi za ljude koji su u nekim početnim fazama i tu daje bolje rezultate, ako ste u većim, da kažem, problemima, generalno u većem stepenu zavisnosti, onda vam treba normalno čitav edukativni program da to razrešite i da vam sve bude jasno. E, takođe, apropo toga, video edukacija koja je namenjena roditeljima i koju sam ja snimio pre par meseci i za koju ste vi tražili, jer imate 20 pitanja, ja sam tamo odgovorio na sva aktualna pitanja, i sada zovete i meni postavljate, ja vam kažem imate video edukaciju, ok, ona košta nešto, vi kažete pa da li nema veze, vi mi resti. Znači izbegavate da investirate, meni ne treba to, treba vama ta video edukacija. Ja sam je snimio, ja imam znanje, ako mislite da vam treba, vi ćete da kupite. Ako mislite da vam ne treba, ne morate kupite nikad. Ali da znate, znači morate da razmišljate i da stavite fokus na rešavanje problema sa kockanjem, a ne na produbljivanje. Jer u tom nekom trenutku kad budete želeli onda da rešite problem, može da se desi da tada ne može da se reši. Veliki pozdrav od mene, ćao.